Svetski dan hrane jedan je od najvažnijih datuma u kalendaru javnog zdravlja, a posle vode i vazduha hrana je na trećem mestu najosnovnija ljudska potreba. Svetski dan hrane u Srbiji obeležava se od 2001. godine, a zdravstveno-promotivne aktivnosti koje se realizuju povodom obeležavanja oktobra, meseca pravilne ishrane i Svetskog dana hrane, tradicionalno su usmerene ka najmlađima. U srednjoj školi Sveti Sava u Loznici već duži niz godina obeležavaju Svetski dan hrane. Ove godine taj projekat nazvan je Hrani se zdravo, danas za zdravije sutra. Mi ovaj Svetski dan zdrave hrane, kao što ste rekli, obeležavamo upravo promocijom tih zdravih stilova života koji pre svega podrazumevaju zdravu, pravilnu, raznovrsnu ishranu, pre svega zasnovanu na voću i povrću i redovnu fizičku aktivnost. Inače, istakla bih da mi u srednjoj školi Sveti Sava zaista smatramo da je to neformalno obrazovanje koje se razvija pre svega kroz ovakve i slične vannastavne aktivnosti, ključno u formiranju i obogaćivanju ličnosti mladih ljudi, te oni na ovakav način pokazuju da neguju odgovoran odnos prema sebi i prema društvu, kojem upravo sa ovog terena evo danas šalju poruku da je u zdravom telu i zdrav duh. Zdravlje je danas na prvom mestu svih nas, a ovakva edukacija mladih od, da kažemo, najranijeg uzrasta svakako doprinosi i zdravom načinu i razmišljanja, a i života. Imamo priliku da vidimo da su deca i upućena, a i pribegavaju zdravim, da kažemo, namirnicama. Pa da, evo mi danas u našoj školi obeležavamo Svetski dan zdrave hrane, 16. oktobar. To bi moglo da se kaže da je već postala tradicija u našoj školi. Ove godine smo malo drugačije sve organizovali nego što smo to inače radili. Vidimo da se to deci itekako svidelo. Prosto se trudimo da decu edukujemo, da ih naučimo nekim zdravim navikama koje bi trebalo da budu njihov stil života. Ove godine smo dali malo drugačiji naziv celom projektu. Hranim se zdravo danas, zdravije sutra. To bi otprilike trebala da bude poruka cele ove priče i celog ovog našeg dešavanja. Svi što smo ove godine stavili akcenat i na brzu hranu, tako da ćemo u narednim danima, časovima prikazati deci jednu prezentaciju koju smo uradili na temu brze hrane, a sve opet u sklopu ovih dana zdrave hrane. Obeležavajući Svetski dan zdrave hrane, imali smo priliku da vidimo da su đaci osnovne srednje škole Sveti Sava imali i čas fizičke aktivnosti. Koliko je to važno i koliko je bitno da zdravo razmišljaju, zdravo primenjuju i uopšte fizička aktivnost po onoj staroj, u zdravom telu, zdrav duh. Tako je, baš tako, u zdravom telu, zdrav duh, 16. oktobar, Svetski dan zdrave ishrane, ovim putem i da podsjetim 6. april, Svetski dan sporta, nadam se da ćemo ga obeležiti kao i današnji dan. U školi neprestano na časovima fizičkog vaspitanja, a i ostale kolege na drugim časovima, učenike podsjećamo koliko je bitna fizička aktivnost za pravilan rast i razvoj dece, naročito u današnje vreme kada je moderna tehnologija preovladava i uzima sve više maha, tu smo kao njihovi edukatori da nastojimo da oni menjaju svoje navike, da one budu uvek usmerene na zdravlje. Pored kratkog časa fizičkih aktivnosti, učenici srednje škole Sveti Sava svojim drugarima ponudili su i zdrave namirnice koje su mogli da konzumiraju, a školski psiholog pripremio je i anketu o zdravoj ishrani.